Svima najpre želim ugodan boravak u Pirotu i naročito pozdravljam kolege koje su došle iz Beograda i drugih dopisništava. Vama u Pirotu želim da se zahvalim na ovim brojnim godinama izveštavanja, na svim pohvalama i kritikama koje ste emitovali iz Pirota. Kao što sam rekao, Silvani, pohvale gode, kritike baš i ne, ali kao što u svetu i u životu nije sve crno i belo, tako ni u našem radu. I mi te kritike shvatamo potpuno konstruktivno. Hvala vam na njima. Čestite vam značajan jubilej, 30 godina dopisništva RTS-a i 50 godina izveštavanja. Čestitam posebno šefu dopisništva Maji i njene kompletne redakcije i želim vam još puno, puno lepih trenutaka da šaljete iz Pirota, da svet vidi, da Pirot vide. Mi ovo dopisništvo doživljavamo kao neki naš prozor u svet. Ovde smo lokalno, čini mi se, dobro informisani, ali želimo da se informacije iz Pirota vide i u celoj Srbiji i van Srbije, a i kontra. Mi volimo da gledamo Srbiju danas i da vidimo šta se dešava u Srbiji, da se poredimo, pa ponekad i da se hvalimo. Nadam se da ćete vi videti koji ste van Pirota, koliko se Pirot promenio za ovih 10-15 godina. Nadam se na bolje. I trajite što duže možete. Hvala vam.